Non, non, tu te parles. Pa dobro, će 30.000 pogleda ako zapališ jednom ti mati, nećeš da pali cigara u moj sobi. E, nećeš. Zašto? Šu. Zašto ovaj tip zove Vista? Da se ti ne bi zajao, znaš. Vista! Da, to je taj brat, je. Čekaj, zašto čovjeka, zašto on zove Vista? Windows Vista. Ne, ja, zašto se ja zovem, kako? Da nema. Ne, te ne znaš, Vista! Da pretpiri se znaje. Слушай, я его предпримем. Сад мне иди в СЕ пуши, браво. Ма где ты что, да? Ма, иди, иди, говна. Повеки ли ты же? Виста, виста. То е новый лик на Ютубу. Но велик на Ютубу поступ познат преко... Мало висти. Виста е еден лепи дечко кој е постал познат преко Гастлза. Ело негово брата, не сум скужил добро. Главно, свакам учас. Ја би исто тако, ал не знам како ќе, ал добро. Главно Виста, прича задњо видео о Джастин Биберу. I hejterima, jesi hejter od Justin Bibera? Jesu, bro. A zašto si hejter od Bibera? Zašto bataš taj hejt? A? Ali Vista nam je rekao da nije on hejter. Vista ga naprosto voli, on se uvlači dupe. I kako je rekao, čekaj. Dobro, više pogled od nje. Ne, kako je rekao, čekaj, da ne bude... Da ne zgleda mu se uvlači dupe. You don't go deep in S. Ali je Engleš u pičku matke. Glavnom ništa, reci nešto Visti, ej. Pošali ga negdje. Gdje? Bo, da nam zamoti cigaru. E, je, Visti, Visti, dođi u Kroaciju tu. Kroacija, Pola, ljeti, naš grad. Hadžija. Hadžić. Kako se zove? Amir Hadžić, tako nešto. Amir Hadžić. Pa u mojom razlogu da priče jedan tako preziva se Hadžić. E, ne preziva. Samo je Vista Hadžić. Hadžić. Amir Vloger. Hadžić Hadžić. Ma boli me kurac. Ima sve... Što ti ti dole tamo iza? Ajde. Ne, da ti si glup. Amir Hadžić u Vloger talk show. Što to postoji, jebate. Ja bi tamo. Evo ti mojte me. Daj i subscribe-aj me, jebate. I budi moj fan, nemoj baku hejt na mene, ej. Vidiš li sada? Ćao! Ne prepiri se iz mene! Ćao!